marta u Petrovcu na Mlavi na Gulenim danima sa Nedićevom predstavom Pozovi me radi preljube, tako da je to čast i prilika da se naši glumci pokažu i na tom festivalu koji inače nije takmičarskog karaktera. Dobija se nagrada za glumci ili glumicu večeri i u tih par dana igraće se nekih 4 ili 5 pozorišnih predstava. Naravno, gostovaće pozorišta iz Srbije, ali eto prilike i da im dođu gosti iz Crne Gore, koji će odmah sutra dan posle naše gostovanje u Petrovcu doći i gostovati kod nas u Aleksincu. Dakle, ovakvi festivali su prilika i za neke nove poslovne kontakte kada je vaše pozorište u pitanju. Ovo izgleda postaje praksa vama. Pa da, eto, malo smo krenuli sa nekim drugačijim načinom rada gde i srećemo nove ljude kada odemo na gostovanje. Čuli smo se telefonom, popričali malo, ponudili su jednu vrlo zanimljivu predstavu, komedija je u pitanju Taštinarije. Crnogorsko pozorište, to jest barsko pozorište, Centar za kulturu je u pitanju iz bara i omogućili im i dali šansu da igraju kod nas, tako da će naš teatar imati prilike da se preko leta pokaže i kod njih. Već početkom aprila na sceni Doma kulture gostovaće pozorište iz Rače sa Šopalovićima, a potom će im Aleksinački teatar 91 uzvratiti posetu. Tokom narednog meseca počeće i probe nove predstave komedije koju će povodom Dana opštine režirati Branislav Nedić.